Posle dugog putovanja mlada dva dečaka su našli lepo mesto za proširavanje. Ovo će biti izazov i ovo će biti veliko istraživanje za njih, za tu dvojicu doznalih dečaka. Ćao Lazo, pa dugo smo putovali da nađemo ovo. Pa jest. Pa da, lepo je za preživljavanje. Sad, kako ćemo da počnemo? Pa evo, već smo našli vatru. To je neko bio. Ne znam, ali znam da ovo ovako ne može se naći. Si dobro? Dobro znam. Izvini. Kako se preziva tvoja baka? Moja baka. A ne mogu ni toga da se setim. Brate, znaš koliko putujemo već nekoliko dana. I našli barem ovu lepu. Joj da, pa ti se prezivaš Rakočević, znači to je isto. Ne, baba mi se preziva Stačević. Dobro, to sad nije bitno. Stačević. Jo, vidi, ovo je dobro za kramp. Čekaj. To Našla sam nešto. Malo je mekano. Čekaj. Ovo je dobro za kopanje. Još i zemlja meka. Dobro. Ovo nije baš bilo po mom planu. Ono neće. Pa dobro. Ostavim moj inventory. Imamo sreće što smo poneli odiću. Da, brate, napravili smo odiću. Našli smo neku odiću, samo smo ovo obukli. Pa istina. Da, koliko su imali sreće, a? Brat su moji. Da, meni se Pijam. Meni sad boli glavu od onog udara. Vidi, možemo i dole da odemo. Dobro, vidi našao neku vodu, ovdje može ono bude toalet. A uša sve dole ima, dobro, da ćemo kasnije istraživati. Samo da napravimo nekako krevete. Možemo i neke bobice. Ili ipak možemo na zemlji. Mislim da će nam ovo poslužiti. Evo, ja sam ovo nabrao. Ajde, ovdje ću baciti. Morat ćemo da napravimo vatru, iako nam ne treba. Ne može ovako naberemo drveta. Imam ideju. Dobro. A čekaj, našli sam koru. Gde? Sjajno. Daj mi to, baci mi to. Ovdje stavljamo stvari koje smo našli. Jedan kamen, dva kamena, tri kamena, Četiri. Pet. Vidi još kore. To će nam tu trebati. 7, Vidi, 9, 10, 11, još kore, 12. Sad da iskopam nešto. Uzet ću. Imamo šta da kopamo. Čekaj. Ovaj kamen. Možemo da pojedemo bube. Uj. Nema šanse da Pa jedemo. nema šta da jedemo, brate. Okej, idem ja u toalet. Dobro. Znaš gde je? Uzmem bubu. Eno ga. Tam. Dobro. Evo je. Uzeo sam je, sad ću je pojedem. Samo niko da me ne smije da me vidi. Dobro. Znate, nema nikoga u ovoj šumi. Nije tako loše. Nabrao sam malo drveta. Vidi šta je ostalo od bube. Ovo pojao sam je celu. Dobro. Ostalo sam krivelce. Malo sam na cepu drveta. Znaš kako je ukusna buba? Sad Sad čekaj, imam ideju šta ćemo.
Treba će nam grančice, dobro, neće nam sada trebati. Dobro, za sad vreme je lepo krenulo, da imamo neki konopac. Još malo. Trava. A ne? Sad neću stvarno da jedem. Ne bate, ko zna kako je to prljavo. Iskupao sam kamen. Ja poješću stvarno. Ja sam ranije kad sam bio mali sam jeo travu. Mahovina, beže mahovina raste samo na severu. Vidi ovo oštro. Evo vidi. Ajde, pokaži. Vidi. Tako je, ko salata. Aha. Da smo sada kod kuće. Ko kupus. Da nacepam malo drveta. Evo vidiš. Mislim da će nam ovo biti dovoljno. Evo ja ću malo. Da bacim. Imam još. Evo ja sam skupio. Evo lako. Evo, skupio sam. Super. Sad da stavimo ovo. Uvredio sam ruku. Od udaranja u drvo. Pa šta ćeš, moramo tako da preživimo. Pomeri se, da ne zvekne. Gledaj, beži, ja sam jači. Polomio sam to. Ovo drvo ima boje kao u Minecraftu. Sad mi još malo kore. Bube! Bube ušare. To ima. U panjevima. Gde su? Sad su tu bili ispod. Gleda ih početi. Ima malo rane od kopanja u drvo. Dobro, ništa. Ajde ti malo cepaj ovo drvo, ovdje ima baš dosta kore. Ja sam cepao cijelu granu. Mislim, uzao sam cijelu granu. Idemo ovdje ili može? Ne može. Dobro. Ajde. Šta ćemo sad?